Dobro jutro, Borko Kašanski iz Srpskog telegrafa. Šta poklanjate danas? Svaki dan nešto poklanjate? Svaki dan neki poklon kod pa, nas je to... Pa te neke novine, te ovo, te reality, te... Kažu ja ne znam neki šta... razmazi, ste čitaoce sad navika. Čime, kako vi za 25 dinara novine u novinama, karte, posteri, futbalera, šta sve niste poklonjali? Kad je dobra poslovna politika i kad je veliki broj čitalaca koji stoji za nas, onda je jasno da možemo i da poklonimo nešto i sve to eto, za 25 dinara. Danas autokarta koja će vam pomoći da najlakše i najbrže stignete do mora. Kažu neki to više ne treba u vreme GPS-ova, međutim, ume GPS i da se pokvari, da zakaže, da ne prepozna put, a onda stara dobra karta je tu i treba imati uvek u kolima ili sa sobom. Kupite danas eto Srpski telegraf i dobijete autokartu Srbije na poklon. Šta najviše čitaoci vole da čitaju? Uglavnom neki prlja veš poznatih ličnosti. Evo danas, sramno, pop zvezda Severina Kojić, ranije Vučković, šokirava izjavom na suđenju, moj sin je Hrvat, a ne srpska seljačina. Jeste. Pevačica naročito rekla, dete treba da uči hrvatski jezik, da izraste u dobro Hrvata, a potom izređala oca deteta Milana Popovića, kralja Bakra, i rekla je Severina, moj sin treba da slavi Oluju. Pa ona jedino izgleda nije gadljiva na srpske pare, pošto i ona i još neke njene kolege ovde dolaze iz Hrvatske da pevaju i... Čekaj, oni... Drugčije govori Severina u Zagrebu. E, a kad se vrati tamo, onda sasvim okrene ploču i počne drugačije. Kad dođu u Beograd, njen deda je četnik iz Zrinske divizije Popa Đujića, ona je Srpkinja. Kad ode u Zagreb, ona je Hrvatica, slavi Oluju, mrzi srpske seljačine. Pa jeste, mi smo juče pokušali, nažalost nismo dobili komentar njenog bivšeg supruga Milana Popovića s kojim ima to dete. Stvarno je, on se obraća u više navrata tamo u hrvatskim sudovima, uopšte šta ona radi s tim detetom. Evo, kaže, citirali ste, dete treba da uči hrvatski jezik, da izraste u dobrog Hrvata, da ne bude srpska seljačina. A dovoljno da nauči srpski jezik, razumeće ga u Zagrebu. Da, setimo se, ono, terala je da slave Oluju, govorila sin treba da slavi Oluju i tako. Znači, jedino kad dođe ovde, onda sasvim drugačije. A gde ona živi? U Beogradu? Ona živi, ne znam, neutvrđeno. Živi tamo više nego ovde. Očigledno, dete tamo ide u školu i sve. Mada kažu da ona i to dete ostavi po 10 dana da ga ne vidi, čuvaju ga neke dadilje i ne znam šta. Kaže, sud done odluku da će dete ići u hrvatsku školu sa internacionalnim odeljenjem. Da li ona dozvoljava ocu da viđa sina? Pa oni vode taj spor. Ona prvo od njega tražila neke enormne iznose, tvrdeći da ona ima velike troškove, da mislim to su očigledno njeni troškovi, a ne troškovi deteta. On naravno to sve čovjek plaća šta će po odluci suda, onda mu uslovljava tamo viđanje deteta. Mislim da je u jednoj presudi sud onako pošteno tamo, čak i hrvatski sud, to sve razrešio. E sad, da ona poštuje, ne poštuje te odluke suda, pratit će Srpski telegraf ovaj slučaj i dalje. Mi zaista prvi dajemo informacije o tome i evo, nastavite da slučaj Severina pratite kod nas. Dobro jutro, daj se to čula, on jadan plaće, šta će? Šta će? Dobro, ti si uvek... Pa ne, ja sam na strani i muškaraca prvenstveno. Ne, pričamo o pevačici koja ovde dođe i ne gadaju se srpske pare, a onda ode tamo i kaže da su Srbi seljačine. Dobro, je normalno da kad se u brakorazvodnoj parnici i oko deteta, kad odu na sud, u Centar za socijalni rad, da je to prirodno da žena za bivšeg muža kaže da je seljačina primitiva. Pa nije normalno. Je to normalno? Šta će da misle jedno drugom, to je drugo. Čekaj, ti čuva da je neko neku lepu reč za bivšeg? Jesam. Ko je to rekao? Ja kažem, najbolji muževi su bivši muževi. Zato su bivši. Eto, ali samo... A dok su bili? Samo lepe reči. Lepe reči. Nema, naročito ne preko novine, ali ne pričamo o tome, nego... Ali sad ne znamo šta je boj... Jadan daje pare, pa svako je valjda dužan da da bar tu alimentaciju. Ne, pa dobro, pratili smo slučaj Severine, ona je, ako se ne varam, u jednom trenutku tražila 5000 evra mesečno da dobija
troškove, to su troškovi njene šminke, cipela, kozmetike, pa navika je dobro. Još što ne volite Severinu? Pa ne znam, da li... Recimo, meni se jako svidio onaj njen film i to je zaista umetničko delo i ona je najavila da će snimiti novo. Vi čekate nastavak. Pa da, ja to sve pozdravljam. Ali evo imate, sad ne znamo šta je gore, da li taj prlja veš poznatih pevača, pevačica ili političara. Pa evo imamo mi danas i političara. Evo bivša žena radikala tražila za zaštitu, pomozite Nemanja Siživljana detetom. Bivša supruga Nemanje Šarovića. Evo i u drugim novinama. Evo u našim novinama imamo baš, onako kažem, jednu ekskluzivu, imamo SMS prepisku njegovu sa radnicom Centra za socijalni rad koja je rešavala njegov slučaj u borbi toj oko starateljstva. I on je njoj, evo, kaže, poneću vam danas onih 200 evra, ona kaže, mnogo vam hvala, puno ste mi pomogli i tako dalje. Čekaj, 200 evra Centra za socijalni rad... Nije to kraj. Oni posle ne uspevaju, zahvaljujući nekim advokatima njegove bivše žene, odnosno advokatu koji se uključio u slučaj, da ne uspevaju da to proguraju i onda Nemanja Šarović podnosi zahtev za izuzeće te žene, jer kaže, eto, ona mi je tražila, ja sam joj pozajmio 200 evra i sad je ona pristrasna u tom slučaju. Znači, ceo jedan galimatijas koji dalje ide i preko suda gde... Čekaj, ne razumem. On traži izuzeće zato što je on njoj dao 200. On njoj dao, da, evo, imamo i taj dokument, da. Ma, mislim, ceo je, možda da objasnimo malo čitavcima, svakako treba da kupe, da vide kako se ponaša jedan član skupštinskog odbora za porodicu. Znači, to je zaista frapantno. Nemanja Šarović, inače, član Srpske radikalne stranke, uvaženi poslanik, uvaženi sad, moram da kažem, već posle ovog teksta pod znacima navoda, donosimo mi tu i ceo, imamo izjavu doktora Vukanića iz Tiršove da je, kaže, preko direktora jedne klinike iz SRS su me pritiskali da izmenim nalaz veštačenja o detetu koji Šaroviću nije išao u korist. Pa imamo pravnike koji kažu... Evo i bivše supruge, evo i advokata. Da, da je sudi... Advokat kaže, Ivan Simić, ne daje mi izjave. Ne daje, kaže, za postupke u toku, ali zvali smo neke druge pravnike. Evo samo još ovo dodam, zanimljivo je da je kako je sudija Višeg suda Stojković donela odluku potpuno suprotnu stavu Centra za socijalni rad i lekara, znači što se nikad u praksi nije desilo. Tako da očito da je ovaj narodni poslanik prilično jak i zagazio je u te institucije, ima svuda svoje saradnike. Mi smo taj slučaj otvorili, jedini imamo ove dokumente. Ne. Jedini imamo dokumente, prepisku, zapisnike. Ne, vi se otimate. Ko će već u ruku da objavi na naslovnoj strani? Ja ne znam šta... Oteli ste Srpski telegraf, samo ja nemam primjerak. Znači, to je razgrabljeno. Ali evo, u nekim novinama, kum Ane Nikolić upucan zbog duga, Andreja Ančević i slučajna provodnica ranjeni preksinoć oko 22.40 u Pljevajsku ulicu na Zvezdari ispred restorana, čiji je Ančević zakupac. Sve više se estradne zvezde nalaze ili na mestu gde se puca ili su na neki način povezani. Nije to nikad bilo različito. Evo, sjećamo se, Vesna Zmijanić istovremeno bila i sa Čentom iz Mafije i sa Ivanom Stambolićem i još nekim političarima. Znači, to je normalno da pevačice budu i sa političarima i sa mafijom. Imamo slučaj, čak istu ženu su delili i John Kennedy, šef čikaške mafije. I tu je govorilo se da su tu koreni ubistva Kennedy-a. Ovdje imamo slučaj da je nekim starletama, nekim estradnim uličnostima zabranjen ulaze u Srbiju. Sad moram opet kažem da smo i mi to prvi sa spiskom objavili. Ne vredi, uvek se dođemo na to. Ne može da uđe u Srbiju, vraćena je sa granice. Ona je otišla u Englesku iz protesta i tamo daje neke izjave. Ne, to je stara izjava. Ona je, kažu, nestala. Povukla se od te bruke iz javnog života. Ali onda je Crna Gora kontra merom gde se zabranjuje Tamari Đurić da uđe u Crnu Goru, jer je bila prisutna u jednom beogradskom klubu u ubistvu, u obračunu
dva klana iz Crne Gore. Jest. Ona je bila tu, prisutna s njima, preno što je čovjek ubijen. Dobro, ja... Kao što je Soraja bila prisutna prilikom neke egzekucija u baru. Ne samo da je bila prisutna, mislim, ja opet ponavljam, Srpski telegraf je zaista prvi taj spisak objavio i znamo razloge, nismo sad imali prostora da objavimo sve zašto je pojedinim pa i starletama zabranjen ulaz u Srbiju. One su, ne govorim sam konkretno o Soraji, ali one služe tim krugovima kao dobar izvor informacija. Prvo, kao i tebi, ti si jednom prilikom, čini mi se, baš u našem listu rekao da od starleta saznaješ najvažnije državne tajne. Ne, da od političke analitičara koji sve te vodicu i... Druga stvar, neki od njih služe čak i kao kuriri da usmeno prenose poruke od jednog do drugog mesta i tako. Čak i svesno ili nesvesno, prikom raznih ubistva, namamljuju ljude, praktično sačekušu. Mi još ne znamo njihovu ulogu. Ima tu svega, i narkotika, i trgovine drogom, i ovaj... A imamo i tu elitnu prostituciju. Jedna od staroleta u Beogradu ima čak uverenje da se bavi elitnom prostitucijom. To je bila jedna svađa u kojoj sam nehotično učestvovao. Paš, vi uvek nehotično u nekim... Pa ne znam kao šta je elitna prostitucija, šta je obična. Pa kaže to s ove uličarke, kaže ja imam uverenje, mene su uhapsili za elitnu prostituciju. Pa da, čekaj, to je već viši rang, da. Čekaj, žena ima i diplomu nekog fakulteta, ne znam šta je, ona je ozbiljna. Drugo, u nekim zemljama je to zanimanje, kako bi rekao, priznato tako. Pa da, a uvek ovdje, kada je bila ovo ozbiljna zemlja, ja sećam, bila je u Hajatu jedna prelepa lekarka koja je usluge svoje u najgorim vremenima davala ne manje od 3000 maraka. Na recept? Pa da, ali ona je kao lekove davala to i jedna noć 3000, mislim, taj tretman medicinski. I izađeš izlečen. Pa da, da. To je alternativna medicina nekako. Ne, to je alternativna medicina, ja sve pratim. Otvoren sam prema svim znanjima. Dobro, to je lepo. I tragedija koja je potresla celu Srbiju i čini mi se niko ne može da se povrati od ove priče da su roditelji poslali dete na rekreativnu nastavu u Divčibare i da se nije vratilo. Sad se radi veštačenjem, kako piše Srpski telegraf, veštačenjem je utvrđeno da su kočnice na toj bile ispravne i da je izgleda u pitanju da li mobilni telefon, da li neka dekoncentracija, trenutak nepažnje. Strašno se desilo. Mi vidimo kolonu, dece, kako on uleteo tu. I dve devojčice su ozbiljno povređene sa šipkama u nogama. Mi danas dajemo saznanja da postoje u istrazi jake indicije da je on kucao neku poruku i da je to, mislim, to će se naravno utvrđivati dalje u postupku i na sudu, ali... Ako je tako, onda mislim da zaista ne bi smelo da bude, ne mogu kažem, milosti, ali... Jasno, nismo tu nikog da osuđujemo, ali ovo je, mislim, upozorenje svima nama. Niko ne izađe na ulicu da bi mu se nešto desilo, ni sa jedne, ni sa druge strane. Ali evo, vidimo, juče je bilo veliko nevreme u zapadnoj Srbiji. Evo, Užice... Ja sam videla slike na Facebooku u Užicu. Grad, recimo, to je kao kroz sneg. I ja sam mislila da je to slike od zimusa. Nisam mogla poverati da je to od zimusa. Da, pa i mi smo to... Toliko je leda palo, to ne pada ni u januar, ni za Božić, ni za Novu. To smo sve pustili, a onda je, nažalost, stigla još gora stvar ovu Požarecu, gde se čovek udavio u podrumu. Bežeći od popla. Pa ne, on je sišao, kaže da preparkira automobil. To je poslednja informacija. On je inače čovjek živi u Austriji, sišao je u podzemnu garažu, tu je sad trenutno u Požarecu, baš da kola ne bi bila poplavljena i onda je on se udavio da li u liftu je bila prva verzija, sad se pojavilo da nije možda u liftu, ali u svakom slučaju katastrofa. Ali ovo Užicu mi je neverovatno ove slike. Evo vidjeli smo po ko zna koji put nesrećne seljake pored svojih imanja, rod i kukuruza i višnje i šljive je potpuno uništen u predelima koje je zadesio grad. Opet se govori o protivgradnoj zaštiti, očigledno da tu rešenja nema. Ja moram da kažem da je svuda u svetu osiguranje glavno rešenje. Tu jednostavno ne postoji ništa što možete zaštiti. Ostaje bez igde ičega. Sve ono što je radio za
10 minuta to sve može da ode u nepovrat. Znači, ja mislim da i kad dolazi ministar Nedimović kod vas, ovaj, čini mi se da je više puta ponovio, osigurajte ljudi, osigurajte, to je mali trošak. Govori se da je to simbolično, a mogu da se zaštite da bi obnovili proizvodnju. Jer taj čovjek, kome je sve uništen, on za 3-4 godine neće moći ništa da radi. Kako da obnovi manje, kako da ponovo poseje, ako se nada da će to sve da ode. Sve se slažemo, samo očigledno. Evo, bila je ideja, i to je ministar Nedimović rekao, da se protivgradni oblaci treba da gađaju preko Drine, dok su još na teritoriji Bosne. Jer kad prijeđu ovamo, već je kasno. A u svetu postoje razne, ja sam skoro čitao te analize, gde se čak dovodi u pitanje uopšte ceo taj sistem protivgradnih raketa i tvrdi da one nemaju baš efekat kakav im mi pripisujemo, ne kod nas, nego u raznim drugim zemljama, i da se traže novi načini da se za zaštitu njiva neki polukrovovi, nemam pojma, ima tu sad ne, to evo, sve po košta, Srbiji, naravno. Često putujem i vidim pokrivene voćnjake, pokrivene vinograde. Kažu da je to rešenje, ali nema rešenja protiv prirodnih nepogoda. Evo, da li je mogao da zaustavi neko Katrin kad je krenuo na Los Angeles? To je rušio sve pred sobom, to stiglo do Houston. Isto kao kad krene neki tsunami na Tajland, na Šrilanku, na bilo koju zemlju, siromaš. Znači, to je svejedno, da li je bogata ili siromaš. Ne može protiv prirode da se bori. Tačno, tako. Hvala, Borko, najlepše na gostovanju. Znači, ćemo samo reći još jedno nešto lepo. Evo, Srpski telegraf sutra, opet, nisi bila tu, počeli smo svaki dan nešto poklanjamo, pa evo i sutra karte za Zoovrt. Za ovo i svaka vam čast, zaista. I najbolje je čitati tabloide u Zoološkom vrtu. Nije, ali ću ga mogu da ti otmu majmuni. A htjeli ste lepo da završite? Ja. Nije, nego mogu majmuni da otmu. Ja ću ipak po svom, danas autokarta, sutra karte za Zoološki vrt. Hvala. Od nedelje iznenađenje. Dva, tri puta sam čitao jako ozbiljnu knjigu i slučajno majmun iza mojih leđa ukazu i ščepam i knjigu oće i on. Tako bilo. Bitno da te karte koriste sutra ili mogu u toku nedelje? Pa sutra ćemo objaviti sve detalje, da sad ne otkrivam baš sve čitaocima, ali bit će prijatno iznenađenje. Hvala najlepše. Svaki dan poklon, tako da moraju ljudi svaki dan da vas čitaju. Od nedelje jedan. Iduće nedelje onako ekskluzivni serijal, također da ne odajemo, ali mislim da zadire i u neko tvoje vreme, tako da ono prošlo. Ja kao čovjek iz prošlosti mogu nešto da pročitam. Hvala, vreme za vesti i Jelena Popivoda, dobro jutro.